Vidi, ja osjećam, ove godine dobijamo. Šta? Možemo da oderemo Amere. Pazi, ja opušteno igram, osvajamo Peking ovog leta. Molim, tacu. Šta? Pa to je samo jedna utakmica, nije play-off. Može svašta se desi. Lopta okrugla. A kocka je, oprosti coja institucijo, kao što svi znamo, ćoškasta, jel tako? Koliko se ja razumem u sport, a mislim da ovdje svi znamo da je to na jednom zavidnom nivou, Slažemo se. Tako je. mene uopšte ne bi iznenadilo da mi cepimo te Amere u jednom thriller produžetku. Tako je, brate moj, tako je, bre, tako je. Ja hoću da kažem da samo treba biti šta? Realan. Da izađe napolje. Ne, ajde, molim ti, izađe napolje. Ne, ja ne mogu stvarno... Čekaj, ali ti uvek mora. Aco. Ti uvek mora da baksuziraš, uvek nešto mora kalkulišeš, nešto da računaš. Uvek mora da baksuziraš. Ako nećeš da gledaš, nemoj. Izađi napolje, molim te. Izađi napolje, ne mogu te gledati. Ja hoću da kažem da samo ne treba da stvaramo nikakvu preteranu euforiju, jer nam se to bilo milion puta do sad o glavu. Treba da idemo stepenik po stepenik, pa će Ameri sami da dođu na red ako to zasluži. Ako hoćeš da budeš realan, treba da kažeš da mi imamo najbolji tim, individualno, na celom turniru. I da smo tukli Amere kad su bili jači. Je li igra LeBron za Amere? Ne. Zato što smo i mi tad imali bolji tim, razumeš? Slušaj, ovo sada što imamo, Bože, molim te, samo da se niko ne povredi. Ovo sada je najbolje što smo ikada imali, koliko ja pamtim. Ne pamtiš dobro. A čekaj, šta fali? Šta fali? Evo ti Jokić, najbolji centar na svetu, Burazeru. Evo ti Bobi, da ga više puštaju da igra, bio bi jedan od top 5, jel tako? Bogdan, brat moj, treba ti pričam. Klupa, Sale na klupi, šta? Kakva ekipa? Kakva ekipica? Kakva ekipica? Šampioni sveta! Vrh. A je li igra Steph Curry za Amere? Če meni da pričaš, bre? A Greg Popović? Šta Greg Popović? Srbin, bre. Ludi Srbin. Pa to ti kažem. Šta? On zna nas mnogo bolje nego što ti misliš. Alo, bre, on je ko kum sa Željkom Obradovićem. Sad će on Žocu da se zameri. Pa nije lud, bre. Nije lud Žocu da se zameri. Pa nije on ko neki da se zamera svojim ljudima. Šta je s tom? Pa on kad bude vidio da je Stani Pani u finalu, on će da povuče ručnu čovjek, normalno. Je li igra Westbrook? Ne. Aco, molim te, samo budi realan. Ja jesam realan i prekini mi mašeš tim rukama tu. Prekini da mašeš. Kako si realan? Šta? Šta je bilo posljednja 3 puta kad smo igrali s njima? Jel Bogdan šutirao? Jer jeste za produžetak. Ove godine ako ne bude ušlo ovde meseci. Da, na nebitnoj utakmici u grupi. Ajde, molim te, šta je bilo u finalu Rije? Šta je bilo u finalu Svetsko? Te dve utakmice zajedno odršena sa 100 razlike. A šta je bilo 2002. u Indianapolisu? A? Na njihovom terenu. Šta je? Ućutali smo se, jeli? Jesmo se ućutali? Te 2002. su se Ameri opekli i od tad su šta? Počeli da šalju mnogo bolje ekipe. Ja. Ako ćemo realno, Aco. I mi smo tad imali mnogo bolju ekipu nego sad. Kako? Što kako? Kako? Gde ti je Bodiroga? Gde ti je Peđa Stojaković? Gde ti je Marko Jarić? Gde ti je Čičagurović? Gde ti je Kari Pešić? A Kari Irving? Ne. Čekaj, gde ti je Lukovski? Gde ti je Lončar? Gde ti je Mića Berić? Ej bre, alo, čoveče, nemoj da te neko čuje, smeće ti se, ljudi, si normalan. Vidi, ne, vidi. Znači, sve su to legende, da se razumemo, sve su to legende košarke, brate. Sve su to legendarni igrači, veliki igrači, to stoji. Ali ako ovi momci nisu bolji od te zlatne generacije, onda su isti. Isti su, čoveče, to je naša krv, bre. To su ljudi koji se trude, talentovani momci, kod brega odvaljeni, ne znaš ko je bolji od kojeg, bre. To su ljudi koji su zaslužili da na svojim prsima nose zlato. Ja zato samo zlato priznajem, to su šampioni, bre. Jedan Jokić, najbolji igrač koga je naše podneblje ikada videlo, bre. On zaslužuje da na svojim junačkim grudima nosi zlato. I ja zbog toga samo zlato priznajem. I evo, ja sad ovih 100 eura ulažem da Srbija postane svetski šampion u košarci. A vi ako ste ljudi, uradit ćete to isto. Obojica. Uradit ćete to isto i mislit ćete isto kao i ja, jer ako zajedno mislimo, to će nam se ostvariti. Ajde brzo, samo sloga Srbina spasava. Ajmo. Samo sloga. Ajmo. Tako je. Ko je samo sloga Srbina spasava, bre, ajde. Ajde. Je li igra Kawhi Leonard? Ne, brate! Momci, pa ti Ameri uopšte nisu ništa posebno.